cela stvar je uspela zato što Svetislav Pešić je imao vremena da se posveti tom filmu i mislim da je to bila jedna godina ili godinu i po dana je on imao pauzu zbog operacije kolena, ako se ne varam. Jer dobiti pažnju takvog trenera sa tolikom motivacijom da radi nešto i da ostavi, da ispriča neku priču, realno je teško očekivati. Tako da mi kad smo dobili ideju, kad smo seli, kad smo se dogovorili, ajde ispričamo neku priču o nekom Bormiju u tom trenutku. Nije to neki Bormio, to je važna tačka i generalno svi mi koji pratimo košarku znamo da je to odrednica neka ekipa iz Bormija. Iz te ekipe su izašli ti. Te godine 87. smo bili svetski prvanci omladinski u Čileu, u rukometu, ako se ne varam. U Rijeci, da pomenemo i rukometaše. I u košarci. I to je ostalo neka tačka koja, eto, ja nisam, iskreno, nisam znao mnogo o tome. Znao sam ko je bio tu i znao sam da je Svetislav Pešić bio trener te ekipe. I nedugo posle, kad smo se mi odlučili da to radimo, kad smo formirali ekipu, kada se tu pojavio Vladimir Kurćubić, kada je tu bio Pavle Ilić kao direktor fotografije, kada je Radovan Maksimović kao producent dao zeleno svetlo da mi to radimo, mi smo otišli na sastanak sa Svetislavom Pešićem, gde se mi susrećemo prvi put i on meni daje puno ovako jednu fasciklu spisa svih treninga iz Bormija. Datum, vreme, trening, mesto, količina rada, vežbe, sve pisano njegovom rukom. I ti u tom trenutku vidiš koliko taj čovjek posvećen svom poslu. To je bilo 87. godine. I on to sve čuva. Zašto? Nije imao nijedan razlog zašto bi to čuvao, ali jednostavno njemu je uspomena to mnogo velika i mnogo jaka. I onda je klupko polako počelo da se odmotava. Mnoge stvari su se zaista jako onako lepo namestile. Mi smo imali predivna putovanja u Split, u Sarajevo, upoznali smo ljude, išli smo i u Bormio. Čitava ekipa i sve ono što je ispričano u filmu, oni zaista jesu takvi. Mi smo na stranu ova četiri superstara, Rađa, Kukoč, Divac i Đorđević, koji zaista jesu superstarovi i svojom pričom i svojom karijerom, potvrđuju da oni jesu superstarovi. Ali upoznati jednog Teomana Alibegovića, dobiti inspiraciju od njega, upoznati Zorana Kalpića, za koga verovatno niko u ovoj zemlji nije čuo i on je tu bio epizodista i on sam priznaje. Ali emocija kada on priča o Bormi i pripremama je stvarno nešto posebno. Tu su bili i Neša Ilić, tu je bio Pavićević Luka, tu je bio Pecarski. Tu su zaista vanserijski igrači. I naravno moment kada se upoznajemo sa Samirom Avdićem, čovekom koji je zapravo duša čitave te priče, čovek koji je ostao da živi u Sarajevu, sada je zadužen za sport i vodi brigu o njihovom sportu tamo na vrhunski način. I zaista je jedan posvećen čovek i vidi se da su svi oni deca tog sistema koji je njima dao neke prave vrednosti. Nisu oni džabe imali pripreme od 3 meseca na Staroj planini. Znali su oni, mislim, ostavilo je to traga i na njihovu psihu, ne samo to, nego čita taj sistem, oni su izašli iz tog sistema i zato sve to vredi. I onda upoznati njih, moment kada vidiš kako oni reaguju na pehar koji nisu videli 30 godina u tom trenutku, ako se ne varam. Dobro, to je 30 godina od Bormija. To je 30 godina od Bormija, ali mislim da je cela poenta te priče zašto nismo želeli da budemo pretenciozni. Mislim, nismo nigde bili, mi smo samo uživali u svemu tome i osjećali njihovu energiju i nismo želeli da stanemo jednostavno. Niste, suština je u nenametljivosti, suština je da niste pravili hit, nego je hit došao. To je očigledno. I tako nas je obeležio. Da. Mislim, obeležio, evo sad mi pričamo o tome i dalje, meni to i dalje nije jasno, jer nije to bila poenta, nismo mi to hteli da radimo. Jednostavno, onda je Svetislav Pešić opet svojom energijom došao na ideju, kad već postoji Viber grupa u kojoj su svi igrači, hajde da mi se okupimo, a vi napravite premijeru. I onda su tadašnji vlasnici produkcije odlučili da to bude u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, što je onako još jedan korak koji niko od nas nije očekivao.
Nismo mi to planirali, nismo mi radili sve to da bi to bilo tu. A onda posle dalje da ne pričam sam moment premijere, što ti kažeš, što je bilo 7 dana posle srebrne medalje u Istanbulu, da je Sale Đorđević bio apsolutni junak i heroj, ajde tako kažemo, jedan mladi trener koji u tom trenutku vodi reprezentaciju do ako se ne varam, 3. uzastopne srebrne medalje. I imamo neki kontinuitet i mi smo ponovo počeli da verujemo da mi jesmo dobri, što i jesmo. I onda se skupljaju svi, dolaze u Beograd, zahvaljujući opet Svetislavu Pešiću. Pričat ćemo, vratit ćemo se na premijeru. Vrati me na Staru planinu, na taj hotel, na Karija u svom prirodnom okruženju pirotskom. Mislim, suština svega je motivacija čoveka, jer ako su ljudi nemotivisani da pričaju svoju priču, nikakav filmadžija ne može da ispriča njihovu priču umesto njih. To je, ja mislim, suština svega. Izvini, da, Kari je bio užasno emotivan sve vreme i bio je spreman sve da radi. I mi smo njemu predložili najlogičnijih par stvari, daj da vidimo taj hotel, motel, kako se već zove, planinski dom, suštinski, da postavimo to, da je postavimo teren gde su oni trenirali, kad se već toliko priča o tome, i hajde da siđemo u salu tehničke škole u Pirotu, koja je bila u tom trenutku malena, jedna, sorry, dalje ista takva rustična sala, i tu smo se išli čisto da zabeležimo te momente i da uradimo intervju s njim. Nije to dalje ništa od toga, upravo zato i govorim, nije to sad neki film ili pokrenuta neka čitava filmska ekipa. Nas trojica smo otišli tamo da se manje više podružimo sa Svetislavom Pešićem i da izvučemo tu emociju koja postoji. A ispostavilo se da tu čuči mnogo, mnogo velika priča koja je inspirativna za sve nas. I tako je to krenulo i onda posle toga smo dobili motivaciju za sve ostalo dalje. I moram da kažem, moment kada mi odlazimo u Bormio, nije bilo planirano, nego kad se već sve desilo i kad smo snimili, sad se ja podsjećam malo stvari, prošle 5 godina. Teo sam ja te podsjetim na to. Hvala ti. Znači, Svetislav Pešić i ja se dogovaramo kad ćemo da idemo u Bormio, on pristaje da ide iz Bormio iz Nemačke, mi ćemo dođemo iz Beograda i on kaže, ajmo 12. I zove me posle sat vremena, nemoj Vlado, ali možeš 5. da budemo u Bormio. Ako možemo, 5. avgusta bit ćemo u Bormio, 2017. I mi dolazimo, ja vadim pripremu za intervju i vadim oštampan statistiku sa utakmice, kako se to već vodilo, i pogledam datum kad je odigrana utakmica i to je bio 5. avgust i pitan ga, jel ovo slučajno ili namerno? I on meni kaže, jel misliš da išta u životu radim slučajno? I tu sam shvatio zapravo, gledajući ga dok pije čašu crnog vina, koliko je emotivan, koliko njemu zapravo cela ta priča značila. A on u toj majici u kojoj je vodio utakmicu? Naravno, koji je obećao da će mi pokloni, a onda se posle predomislio. A dobro. To je bila jedna lepa usmena. Da, dobro. Tako da, eto, to je nešto što nas je obeležilo sve. Mi, eto, imamo privilegiju da i dalje pričamo o nečemu što smo ostavili. I ono što mi je najlepše, što je ostalo iza te priče, su komentari na YouTube-u. Ne kažem da sad treba nešto čitati. Još te se ne osvećam, naravno, svi su pozitivni. Srećom, film ima prevod i ljudi iz Filipina, iz Argentine, iz Evrope, odakle god, ima komentara gde su ljudi prepoznali tu priču. Dakle, ona je univerzalna, ona nije strogo naša ili ovde eksiju priča, to je univerzalna ljudska priča, pa onda i sportska i način kako se dolazi do nekih rezultata. Dve stvari. Nadam se da posle prve neću zaboraviti drugu. Red. Nisam zapisivao ništa. Prva stvar, premijera, raspad sistema, znači svi plaču, znači plače Sale Đorđević, pola sale plače, mislim, ne znam ko sve plače, ja plačem, poveo sam suprugu, supruga isto, svi, znači stvarno jedna situacija onako, više se ne zna da li je veselje, da li je tuga, ne zna se, stvarno izlaze ljudi i onako daju neke emotivne govore i u tom jednom emotivnom raslojavanju. A u filmu ima ona teza da im Kari kaže
nije teza, nego priča da Karin kaže ok, odradili ste super trening, sad ste slobodni, a taj planinarski dom je u divljini 20 km od Pirota i gde ne mogu nigde da idu jer je šuma svuda okolo i to je to. I naravno nemaju gde da idu i priča da gledaju na VHS-u Boston Celtics i Lakers-e koji su tad bili hit i da to vrte besomučno tu kasetu koja se izlizala neki VHS koji oni gledaju i maštuju da jednog dana igraju u NBA-u i izlazi Dino Rađa i koji na vrhuncu onog emotivnog rastrojstva kaže pa dobro, kao nije bilo samo kao Bostona i Lakersa, bilo je tu, ta kaseta se izlizala i od ovih švedskih akcijnih filmova. Tako je. I je od jednog totalno ovakvog raspoloženja sala se pretvara u smeh jedan onaj, u jednu komiku. Tako da bilo je fenomenalnih emocija. Neverovatno veče. Ja sam probao da ti priđem, ti si bio ono, kao Maradona 86. kad je dao gol rukom, gledao si kroz ljude, nisi znao gde si, otprilike na sedmom nebu. Ono. Pa ja i dalje, mislim, kad pogledam sebe na tim snimcima, sasvim je prirodno, nismo to očekivali. Nisi znao šta te zadesilo. Nisam znao da se ponašam u toj situaciji i mislim da je to jedini način kako se ja mogu da se ponašam, jer ja da sam imao išta iza sebe, što je slično, ne samo ja, nego i čitava ekipa koja je radila film, možda bismo znali da se ponašam malo drugačije. Ja sam u tom trenutku morao da izađem i pred binu, pred tih 300-400 ljudi, ne znam koliko je bilo unutra. I morao sam da se obratim ljudima, nešto što meni apsolutno nije prirodno. I eto, epilog je bio takav da sam izgledao kao na raznim opijatima, ali nisam bio, nego jednostavno to je taj adrenalin valjda u tom trenutku gde ne znaš ni kako se zoveš. A ovo što si rekao za emocije, upravo je to najlepša stvar našeg mentaliteta, što mi znamo iz tuge, da pređemo u smeh, iz smeha u ozbiljnost i naporan rad. I zapravo košarka možda i jeste, to je Sale Đorđević jednom rekao, čak možda i nama kad smo snimali nešto, ali to jeste ono zašto mi volimo košarku. To jeste taj vic, to jeste taj humor, neki štos, da ti nekom nešto podvališ, a da opet budeš ozbiljan i da nešto uradiš i da pobediš na kraju krajeva. I takva je igra i zato je valjda nama za ovaj karakter i za ovo podneblje užasno dobro legla košarka, zato je volimo, zato što mi svi volimo malo da podvalimo drugaru, da bacimo neku šalu ujutru, što bi rekli, a onda opet kada je ozbiljan rad i da se uozbiljamo, a na kraju krajeva smo i jako emotivni i sve to prihvatamo onako dosta lično i emotivno, a pomenuo si švedske akcijne filmove. Tu bi samo stao, hvala Rađi što je to pomenuo, zato što smo se mi dugo borili i zbog poštovanja i zbog dostojanstva tih momaka koja su sad zreli ljudi, mi tu priču nismo želeli da ispričamo. Ko zna šta je ostalo? Zabeleženo, što bi rekli, da je rektor Skat pamti i sve to stoji negde jako lepo ispričano. Kukoč nam je dao jednu jako lepu priču. I eto, tu bi stao samo, a interno i ovde rekord ćemo dosta pričati, ima tu lepih priča. Jasno. Mislim, lepih, interesantnih. Momci su bili, imali su samo 19 godina u tom trenutku, tako da je razumljivo sve.